hvala Bogu da je i ovaj salon uspeo. Ja lično sam zadovoljan sa brojem posetilaca i sa brojem izlagača, tako da ja mislim da će ova večer biti kao i ranijih godina, da će svi biti zadovoljni i mi kao domaćini i vi kao gosti i svi drugi prijatelji i ljubitelji vina. A ne samo da se sve više razvija, nego što mene raduje, kvalitet je ono što je isto jako bitno. I mi danas smo ovde svedoci da su u svim kategorijama vina pobedili inđijska vina, iako je bilo više od 30 vinarija iz čitavog Srema, odnosno Fruškogorja. I ja sam jako zaista ponosan, to nije nikakva fraza. Kada god negde odemo sada službeno i putujem, ja uvek pitam ponosno kakve su vaše vinarije. I onda dobijem odgovor da ljudi, da što se čak i da nemaju, recimo naš bratski grad Prijedor nema ni jednu vinariju. I onda se iznenade kada mi kažem da imamo oko 30 i da se radi na novim zasadima vina. Sve veće vinarije su članovi našeg udruženja i čak i na međunarodnim takmičenjima osvajaju dobre medalje i tako da se ide na tome da stvarno imamo kvalitetna i dobra vina. Tako smo došli u situaciju da nam se bukvalno preklapaju sada manifestacije. Rekli ste, imali smo duhove, zatim imamo evo danas ovu odličnu manifestaciju Sajam fruškogorskih vina, četvrti po redu, pa zatim imamo prvog, odnosno trećeg otvaranje Kelskog sela, pre toga Scena Fest, Šekće festival koji se preklapaju, kreću istog dana, tako da će biti, koliko mi se čini, uzbudljivo leto u Inđiji. Malo nam je sad na ruku išlo kako nam nije išlo ovih godinu i po dana unazad zbog ove situacije izazvano COVID-om. Kako su te mere konačno pale, tako je krenulo od ljudi koji su se uželeli manifestacija do samih izlagača koji konačno mogu da izlažu ili svoje proizvode ili da nešto prezentuju. Koristili smo mi ovu koronu da radimo, ko što su uglavnom i domaćini svi radili kada su bili zatvoreni. Oni su sređivali svoje dvorišta, krečili svoje kuće, popravljali što se popraviti može dok su bili zatvoreni, tako smo i mi. Iskreno da budem da nije bilo to COVID-a, pitanje da bi mi uspeli da stignemo sve i da ovoliko ubrzamo završetak Kelskog sela.